Sprema se spektakl. Nakon što nova učesnica stigne u elitu, Milan Milošević počinje sa svojom emisijom Pretresom nedelje i Goreće Balkan. 13. novembra stanare elitnog imanja čekaju mnogobrojna iznenađenja. Pored Milanove čuvane emisije Pretres nedelje, na velelepno imanje desit će se i vanredno ubacivanje. A nema sumnje da će ulazak novog člana uneti pravu pometnju i potpuno poremetiti dosadašnji tok realitija. Ostaje nam jedino da u ponedeljak pratimo zbivanja u Šimanovcima i očekujemo nezaboravno veče i spektakl pun iznenađenja. Pišite mi u komentarima šta vi mislite ko ulazi u reality. A ako vas zanima više ovakvog sadržaja, molim vas zapratite moj kanal.